Odavde vamo. A žena u izlogu. Hoćeš još jedan na grudi, pošto si kupio... Nije, dobro je ovako. Desna ruka mi je bila... Gdje viri mi ovaj... Dobro. To da čitaš na Serafom čitaš puškica. Na Serafom. Po nogama nije Samo strašno. stavi ono neko, ne znam, kultura, sport. A ne De Paradise. Paradajz. Pa je ovdje. Stani je... Na grudi mu upiše De Paradajz. Samo kevko da će kući se poći. To pri tebi ne bi li čušli u gaći. Džoga, jedan će ovako, drugi će onako. I ovaj da ti lepi. Eto, i njega zakopčao smo na leđa. Čekaj bre, jesam. Stani bre, ne pomeraj se, budi u položaju kao za motor. Aha. A prvo si trebao normalno, pa onda nenormalno. Vidi kao, aj mi objasni.